Ćao ljudi, ovaj video zapravo treba da izađe za novu godinu, međutim neki od vas znaju, neki ne. Žena se porodila, drugo dete u kući, haos rasulo, nikako ne stižem ovo da otpakujem. Dakle, ja se malo ponovio za novu godinu, jest da je prošla nova godina, ovo sam trebao da snimim kao otvaranje novogodišnjih poklona. Stiglo mi je taman pred novu godinu, taman sam rekao sad ću da upgradeujem setup, međutim ništa od toga, propo plan. Drugo, dakle, hoću da vam pokažem, upgradeo sam malo setup, nabio sam neku rasvetu. Svašta ima zanimljivo, pa vas može zanimati šta sam to uzeo. Možda bolje ovako da rukujemo, bolje će se vidjeti jer znam šta ću šta pokazujem. Dakle, prva stvar koju sam kupio, nabavio, jeste ovaj Stream Deck od Elgata. Ovo sam sve pokupao na Black Friday sale, znači kraj novembra, stiglo kod mene tamo pred ovu godinu. Ovo je, ko zna, ko ne zna, uglavnom omogućavam kastomizaciju i specijalne efekte na streamu kroz ovu dugma, lakše menjanje scena, ima i ovaj audio panel za kontrolu zvuka i ostalo, pa ćemo vidjeti šta tačno mogu s ovim. Istraživo sam malo, gledao sam pa ćemo isprogramirati, sad ću ga samo spojiti pa ćemo posle da ga nameštamo. Onda kuburim već dugo sa svetlom. Zašto? Zašto sam imao? Imao sam ovu rasvetu na ovom tripodu, međutim bila je fluo. E sad, pošto se ja malo bavio rasvetom u životu i što znam šta znači fluo, uglavnom, jako zajebana stvar ako vam ta cev pukne, pošto su ti gasovi koji se nalaze u tim cevima kancerogeni, znači ako to udahnete, gotovi ste, zapatite se neku rakčinu. I je malu decu u kući, onda se boje da ne suše, da ne svale, stalo se zaključavao sobu i to. I otišao mi je osigurač, onaj skroz se istopio. Mogu sam ja to nabuđiti, nešto kao izlepio izolirkom i to, međutim imam sam istopio da rizikujem. Pa sam rešio da žestoko i jako upgradeujem osvetljenje. Kao zamenu za taj ring koji sam koristio, fluo, uzeo sam ovaj Elgato Ring Light koji je LED, znači nema više one fluo cevi, tu su LED paneli, ovaj je apsolutno siguran i bezbedan, kad padne nema što da se razbije, nema ništa da se iscuri, nema niko da se otruje, tako da pazite kući kad imate one fluo cevi ili tako neke gluposti, one fluo sijalice, ako ih razbijete, obavezno izađite iz sobe, otvorite sve da se provetri, tek posle jedno pola sata, sat uđite opet u sobu, zna da bude zeznuto. Planiram da stavim, znači čini mi se da je ovdje manje mesta nego ovdje, pa ću ring staviti tu iza kamere, a ovdje ću staviti ovo drugo sam uzeo Light Air, tako se zove, uglavnom mala kockasta rasveta, da čisto imam nešto sa obe strane za kompom. Ajde prvo da otvorim ovaj veliki, vidimo kako to izgleda. Evo kako to izgleda kad se namontira, znači može kamera direktno na njega da se stavi i odlično je li za šminku i za gaming i za streaming. Ima i ovaj control panel pa možete podešavati boju i to, uglavnom bitno mi je da ne bude previše jako, pošto je kod mene dosta mala soba pa je lako osvetliti. Da vidimo kako su oni to lepo upakovali, znači top je ovo, sad ćemo trebati to da sklopimo. Znači da ima neki stalak postoj, jer ako nema, drljio sam ga. Da li dolazi unutra stalak ili samo svetlo, pitanje je sad. Aha, evo ga, odlično. Aha, valjda će ovo moće se montira na moj stoj, ja se nadam. Opa, pazi, ovo je kao neki teleskop, izlači se. Možda bude više i niže, odlično, top. Evo kako izgleda sam ring, dosta kvalitetno iskro, baš su ga lepo odradili, tanak. Ima tri moda, 1, 0, dvojka. A ne znam što je ova dvojka, na nju neće vidjeti. Dobio sam i različite ove sokete za utičnicu, tako da ću da namestim ovaj za evropsku. Nastavak, verovatno da montiram ovaj prsten i ovo je neki hvatak, sad za šta on hvata, verovatno za kameru, da. Evo ga, ovdje sam ga zakačio, seo je top i pogledajte ga kako svetli, odličan je. Kameru ću malo još desno pomeriti posle, a mogu i da nabacim telefona njega za snimanje, samo sad ubi svetlo, uglavnom mnogo svetlije. Planiram novom zidu da zalepim neku rasvetu. Planiram da stavim ove lampice koje sam isto uzeo, osim dobio neki Kineza, Lumari firma se zove, imaju gomilu rasvete. E da, ovo sam zaboravio da pokažem, da, ovo sam planirao da stavim skroz oko stola sa zadnje strane, to ću isto sad zalepim. Ovo sam uzeo na istom Black Friday akciji gdje sam platio 18-19 evra, imam ove panele isto, to sam sve planirao za ovu sobu, ali mislim da neću ništa moći da ugradim, to ćemo vidjeti kasnije. Ok, evo, ovo je rešeno, sve iskreno, ocena 10 od 10, ja mislim da sam čak više platio onaj fluo ring, ovo je 5 puta bolji korisniji, znači batalite fluo, nikad više ništa fluo ne kupujte, samo isključivo LED, a ja ću sad da nabuđim ovaj drugi, ovaj manji na onu drugu stranu, tamo, evo vidite kako izgleda jedan, možda će biti malo overkill, jer kažem, kod mene je mala soba, beli su zidovi, jako puno se odbija svetlost od zidova, pošto je ovdje kod mene malo i ugao. Tako da mi možda i ne treba toliko svetla, ali bolje da ima više nego da ima manje. Ja ćemo uspjeti da otvorimo, aha, ovdje sa strane. Sam lako sve sklopio.
ovo je panel, ovo je, ne znam šta, vratno postolje, ovo je vjerovatno adapter, ovo je nosač, u ovoj kutiji nešto lupka, da vidimo, aha, lupkaju nastavci za struju, kao i prošli put, adapter, ovo definitivno može se upotrebiti za još nešto, ova kulica, ok, dobio sam neke podloške i ovo je vjerovatno držač koji se kasnije montira, vjerovatno s ovim, ovako. Pa se pritegne, dobro, to ću sačuvati. Onda ovdje pretpostavljam da vadim postolje, jeste, znači ovo svetlo se ne šafi za sto, nego stoji, ima svoje ovo postolje. Postolje je dosta tanko, tako da na njega možete staviti posle nešto kad sredite svetlo. Trebalo bi samo da uskoči, jel da ovo je žljeb ili tako nešto, ćemo da vidimo. Da, evo ga uskočio je, mada se pada, vjerojatno ima nešto da se zavrne. Ima rupa dole, pretpostavljam da je ovaj ovdje za to. Probat ćemo. I da, naravno, evo ga, zavrće se. A sad pretpostavljam vadimo i ovaj panel. Upad ostaje mali, mislim da će biti malo veći, ali ne. Prekidač je tu. Sad kako se on kači. Pretpostavljam da je ova kuglica, pa ovaj nastavak ide na držku i ovdje njega, to jest ovdje hvata ovu kuglicu, vjerovatno ovim većim delom. Valja se vidi dobro, ali da, mislim da je to to. Znači, ovo ide unutra i onda se zavrne. I evo ga, namjestio sam ga, znači kuglica unutra, ovo se zavrne i ostane mjesto za svetlo, samo se svetlo ušafi u to i trebalo bi da je to to. I evo ga, na kraju to ovako izgleda, sad da li može svetlo još malo da se podigne, bilo bi cool da može, vratno se ovako. Sad sam ga namjestio ovako ravno, jest da je na opačke, ne znam da bi trebalo da bude tako na opačke, zato bi trebalo da ga okrenem. Mislim da sam ga sad namjestio lepo i da ga postavim. Da li će biti mjesta? Evo ga, lepo je uglavljeno, ovu karticu ću vam popeti tu. Podigao sam ga sad na maksimum, da vidite koliko visoko može da ide. Ide poprilično visoko, što je odlično, meni ne treba toliko visoko. Stavit ću ga ovako recimo ovdje i da gleda ovamo. I njega ću koristiti više možda za neke sličice kartice i to, znači da mi gleda ovdje direktno na sto, da imam neko osvjetljenje i tu. Sad kad sam skinuo ovaj njihov control centar, šta je lepota ovog ringa? Znači, na PC-u bukvalno imam ovu linijicu. To jest ovaj slider i kako ga pomeram, tako mi se svetlo kontroliše. Gledajte, sad će biti sve više i više svetla. Evo, ca. Dobro, sad ne vidite. Ali znači kako ja opomeram. Znači ovo je na najdiži mod i sad ide cap. Ja pomeram u desno, pojačavam ga cap. Samo što vi baš najbolje ne možete vidjeti koliko je ovo svetlije jer kamera to pojede. Ali evo recimo vidite mrak, jako svetlo, mrak. I jako svetlo, tako da možete bukvalno namještiti svetlo kako vam odgovara. Sad ćemo uraditi jedan vrlo praktičan test, znači ovo je moja web kamerica ovdje i ona je jako zavisna od svetla. Pogledajte kako pada kao neki snijeg na meni, znači ovo je bez svetla upaljenog. Sad ćete vidjeti koliku razliku pravi samo jedno svetlo. Znači sad sam ugasio svetlo, istog momenta ću ga upaliti. I sad pogledajte koliko će slika biti jasnija, znači smanjit ću ga skroz na dno. I sad ga pojačavam blago, jače, sad sam ga stavio na najjače. I sad ću da menjam boju svetla, sad sam žućkast, sad sam beo kao sneg. I kamera naravno ima i taj auto-adjust pa se podešava, ali evo realno, kažite koja slika je bolja, znači ova sad, da li sam sad dobar ili bez svetla. Pogledajte recimo, kao da se iza kukuruza se neko krijem, znači koliko svetlo utiče na kvalitet slike, na tvoj kvalitet kamere, to je nevjerovatno. A ovaj kvalitet slike sa ovim kvalitetom slike, bukvalno sve neki sneg pada, znači, ali ovo je sad još samo jedno svetlo, sad ću da napucam još jedno sa druge strane, pa ću, ono, dva imam koje će puci u mene, bit će slika tip top. Potpuno istu stvar radim sad sa DLS kamerom, znači ovo je profi objektiv, profi kamera, sad ćete vidjeti različno, znači ovo je bez svetla, ovo je sada, evo ga, sa svetlom, znači sad se upalilo svetlo, samo mi je malo žućkasto, pa ću ga ja malčice ohladiti, ili ću ga skroz ohladiti. Ne siza mi se ni skroz, ono je kako malčice žućkasto. Sad ću ovako vidite kako ga smanjujem. Tako sad kamera mora da pegla i odmah se vidi neki sneg. Kako ga pojačavam, dobro sad brate baš gorim. Znači ovdje ovo ne bi trebalo ovako da bude ovako da gorim. Nego recimo ovako nešto. I malo ćemo ga ovako malo pohladiti. I evo recite mi, da li kvalitet slike prati i ovu kameru. Vidite koliko je web kamera recimo svjetljivija na svetlo. Ova kamera ipak može malo da kompenzuje loše svetlo. Znači ovo je sa svetlom. Ovo je bez svetla, znači vidite koliki je mrak, koliko boje nisu jasne, koliko ima nekog snega. Ukolo se preznojio sad ovdje na meštiću ovo svetlo. Evo, još jedan test ćemo napraviti, prvo sa web kamerom, znači ovo je bez upaljenih svetala, a sad ću upaliti oba svetla, znači i levo i desno. I sad ćemo, recimo evo, izgasit ćemo ovaj ring,
da možete uporediti samo desno. Vidite, sad je dosta slabo, nije toliko jako. Povećavam. Tako se i... A vidite sad kako mi je faca spržena s ove strane, a ovdje ništa. Vidite, i sad već joj mogu boju da menjam. Sad sam žuti, a sad sam beo. Mada kamera to, boga mi, jako dobro pegla. Znači, čim ja požutim ili nešto uradim, uglavnom mislim da je ok temperatura neka od 5000 Kelvina, to je onako malo hladnija. Sad sam spržen i sad kad upalim ring, odmah je to druga priča, znači i druga strana mi je lepo osvjetljena. Sad ću napucati na maksimum jedno i drugo. Tako da evo vidite koliko se poboljšao kvalitet web kamere, sad ćemo vidimo u DLSR. Evo ga, ovo je na najjače osvjetljeno, znači sad ću ponovo upaliti pa ću gasiti da možete vidjeti tačno šta se dešava. Znači ovo je ugašeno sve, pogledajte, odjednom mrkli mrak. Međutim, ova kamera dobro pegla svjetlo, znači ovo nije, sad nije, malo je tamnije. Ali gledajte, recimo sad kad se upali sve na maksimum, znači ono prvo bljesne, pa sad da se podese parametri pošto je kamera na automatski i sad sam malo žut, ali tako, malo sam žut, ali svjetlo je prejako. Prvo ćemo ring staviti na recimo 20, pa je ona strana mi se malo prži, pa sad kad tu stranu spustimo na 20, dobijamo otprilike taman neku količinu osvjetljenja, tako da iako ga pohladnim da vidimo da li će biti, pa da sad je onako fino hladnije, ok, samo izgledam beo, kao duh izgledam. Ovaj stream Deco Delgata kontam da realno nema vremena sad da podešavam i sve, mogu samo da ga spojim ili da ga otvorim, pa posle da ga ispodešavam i da vidimo na šta to liči. Uf, koliko su lepa ova dugme, kako se to tačno uvadi ovako, kutija ostaje dole prazna i on je znači ovako u trougao, znači kad ga stavimo. I ja, koliko lepo izgleda, koliko lepo izgleda u tavani. Gumbovi su odlični, dugma top. Ovo se, ovo kako je, baš više da je premium, brate. Dizajn, premium izgleda, odlično, top. Znači, ovo se spoji na komp i ovom budu preseti, recimo, za menjanje scena, pojačavanje, brzo audio, smanjivanje, ovo, ono, možete kontrolišete zvuk preko ovoga. Feed i ostalo i naravno efekti na streamu, znači smiješni neki zvukovi, scene, slavlja, gluposti, ovo ono, tako da mislim da ću napraviti poseban video za ovo ako vas zanima, pa ću ga isprogramirati i onda ću vam pokazati recimo na računaru šta se dešava tamo na streamu dok ja streamujem, kada ja recimo pritiskam ovu dugmat, pa da vidite kako ovo funkcioniše. Znači ovo je definitivno za stream nešto najbolje što možete imati. A ono još što želim danas da uradim jeste ova LED traka, ovo mislim da ne bi trebalo bude komplikovano, znači želim da ovu LED traku obmotam okolo ovako stola skroz iza i vamo s ove strane. Dobro sam čuo stvari o ovoj firmi Guvi, ne znam ko su. Koliko sam skontao, valjda su skoro otvorili predstavništvo kod nas. To stvarno prave baš profi ovu dekorativnu rasvetu. Probat ću nabavim još nešto njihovo pa da snimim, a sad ću da razbucam ovu traku i da vidimo kako da se polepi. Evo, izvukao sam ovu traku, međutim shvatio sam da pošto imam milijardu, zilijardu kablova, da će ovo biti jako teško, znači moram pomalo da provlačim, pa da lepim, pa da provlačim, pa da lepim, pa da provlačim, pa da lepim. I ovdje nekako moram napraviti ugao da mi se ovaj kontroler vrati iza i stane tu pored zvučnika da bude da mogu da ga kontrolišem, tako da sam skonto da od ove svetleće trake, iako ima dovoljno, sad nema ništa jer bi mi trebalo, pa ja mislim jedno dobra dva i po sata da ovo uradim, znači moram da povučem ceo sto napred pa da se provučem iza, pa onda polako da idem lepo i lepim duž cele linije. Tako da eto, ovo je u stvari ispao video na kraju samo za ovu profi rasvetu za računar, znači Elgato Key Ring Light i Air 10, kako se ovaj drugi? Da, ovaj je Key Ring Light, a ovaj je Key Light Air rasveta, znači sve ukupno 300 evra, tako nešto, evo, nek bude 300. Top izgleda, odlično je, super, znači može i za snimanje, i za vlogovanje, može i kao neka studijska rasveta, recimo ako imate podcast pa jedan ring na jednog, ovo može na drugog. I to je to, eto, znači dao sam vam preporuku. I eto, što sam se odlučio baš za ova dva svetla, pa sad ne znam kako se dobro vidim, to su svetla pucaju iza mene. Zbog kontrole, znači umrežite, podesite i pomerate na kompu, znači brutalno ima ovakvih ringova za iste ove pare koji nemaju ove opcije. Tako da pazite, bolje kupite ovo što ako nalatate neki popust Black Friday koji ja, ovo se itekako isplatim.